Biće vremena, za fotografije i intervjue. Sad čekajte, molim. A ja ne razumem, gospodine Kojiću, vaše prisustvo ovde, pošto svi znamo da ste vi član. Ne, reći vam, evo, ekskluzivno, u dogovoru sa Petrom, pošto smo već bliski, možemo po imenima, ja sam napustio svoju stranu. I sa velikim zadovoljstvom ja izjavljam da sam ja novi član progresivne Srbije i da ću u Skupštini do sledećeg saziva zastupati interese te stranke. To bi bilo sve za danas. Izvolite.